секретаря освобождающего пресса. Пао нам и камень со сердца, вероятно, зато что имамо сердце, сви скупа. 17 година је трајало и важно је на крају да људи иду дома, да иду својим обитељима, а важно и за Хрватску. Јер овај поступак је био тежак, без преседана, било је доста политике. Одлука је, као што сте видели, била подјељена, дакле 3-2 у ствари. Што само говори колико је танка црта између успеха и неуспеха, истине и неистине, правде и ми је видимо као неправду. Presuda je potvrdila sve ono što smo mi u Hrvatskoj vjerovali, da su generali Gotovina i Markač nevini, da hrvatsko vodstvo i oružane snage nisu djelovale kao organizirani zločinački poduhvat koji je imao za cilj progon civila naših sugrađana srpske nacionalnosti. Potvrdilo se da Hrvatska nije počinila etničko čišćenje i da je borba naših branitelja za slobodu bila pravedna i časna.